Mi smo se skoro videli. Kako je Beograd? Dobro, super. Student se ne pita za fakultet, ali ja verujem da je sve okej. Okay. Da, zavrano se. Ono što u svemu je, ne da nije dobro, ali odvoj rota od futbala. Ti si između futbala i fakulteta naravno odlučio... Pa jeste, da, odvojilo me od futbala, ali ne planiram da nastavim tako. Ja sam igrao, kad sam pošao na fakultet, igrao samo u prvu polusezonu u fudbalskom klubu Tanasko Rajić. Ali posle toga nisam imao vremena, rešio sam malo da se adaptiram i završim prvu godinu, ali sad planiram malo se spremim, pošto sam malo sad i nespreman, pa od decembra, januara da krenem. Ti teško u Beogradu bez fudbala, jel poželiš ponekad, jel ideš malo da negde igraš sa društvom? Jeste, da, igrao sam, ali sve je to više rekreativno. Da. Ali sad planiram, kao što sam rekao, da se spremim decembra, pa da... Ti si jedan od najtalentovanijih fudbalera tvoje generacije, to kako ste te šetali podmladak prvi tim, to su treneri grešili, ali ono što je dobro to je da će ova dečica ovde imati pravog demonstratora. Da, to je super, pitao me Čika da dođem malo da mu pomognem i da pokažem mlađima neke vežbe i to je baš super da se oni, to su sve deca 6 do 8-9 godina i da se od malena uče tehnici, pošto je tehnika najbitnija u fudbalu. I da im pokažemo malo prijem, vodnje lopte, šut. Osnovne stvari. Da, osnovne stvari. Ti se podsjetio malo na vreme kada si kao dete počeo? Da. Kad si počeo ti? U njihovim godinama? Da, u prvom razredu sam počeo. Dobro. Darko, svaka čast, ova je misija predivna, okupljati decu, učiti ih fudbalu, ali pre svega učiti ih druženju i da vole sport, da budu zdravi. Da, učiti ih druženju, da vole sport, kao što ste rekli, i da se od malena uče disciplini, zato što u sportu, osim što je super da igraš fudbal, naučiš taj sportski duh, disciplinu i da su svi postali dobri momci. Darko, ja ti želim da što pre završiš fakultet i da ili ostaneš u Beogradu da igraš fudbal ili ovde, Radnički te čeka. Hvala. Srećno. Hvala.